Save, Arsenija, Maksima, Vasilija i Petra, sveti pravedni Bogotaca Jakima i Jane, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svi sveti da nas pomiluj i spase kao blagi čovekoljubi. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Braćo i sestre, evo, blagodaću i promislom Božijim sabrali smo se ovde danas povodom bogugodnim i s ciljem blagočestivim. Sabrali smo se da osvetimo zvona koja treba da se podignu na ovaj divni hram koji je još uvek u izgradnji, ali evo, hvala Bogu, ipak nije još mnogo ostalo da se taj hram završi. Naravno da zidanje hrama Božijeg zavisi od toga kakvo je naše unutrašnje raspoloženje. Da li mi zaista u sebi shvatamo i osjećamo potrebu da, kao što su nam potrebne mnoge druge stvari u našem životu, neophodno je, potrebno je da imamo i jedan prostor na kojem ćemo se duhovno sabirati, gde će svako od nas imati priliku da se susretne sa samim sobom, da se susretne sa bližnjim svojim. Ali što je još važnije, kao pretpostavka i preduslov toga susretanja, da se svako sa Bogom sretne. I ovo mesto Bogom je određeno da bude naselje u kojem žive ljudi. Ali isto tako, ovo mesto do nedavno bilo je kao telo bez duše. Jer ono što je duša u telu čovekovom, to je hram Božji u jednom naselju. Zabeležio je jedan putopisac u davna vremena, u antičko doba, da je obilazio mnoge narode, mnoge zemlje i da je imao priliku da upozna mnoge specifičnosti, različitosti u svakom narodu. Video je da svaki narod ima nešto po čemu se razlikuje od drugih, ali isto tako zabeležio, braćo i sestre, da je video da svaki narod ima jednu stvar po kojoj je identičan, jednu stvar po kojoj liči na druge narode, a to je da se u svakom mestu, u svakom narodu nalazi jedna tačka. Video je da se nalazi jedno mesto koje je određeno da bude žrtvenik gde se prinosi žrtva Bogu. Mesto gde se čovek obraća Bogu za svoje dobro i za svoje spasenje. Dakle, nema tog naroda i nema te zemlje, nema tog mesta koje hoće da bude slovesno i smisleno, a da nema prostor koji je određen da bude posvećen Bogu. To znači prostor koji je određen da bude mesto preispitivanja, da bude mesto samoupoznavanja, samospoznaje, mesto gde mi razračunavamo se sa samim sobom. I evo, Bogu hvala, i ovo mesto, kao da je oduvek određeno da bude mesto na kojim se podiže hram Božji.